najviše na svetu volim da idem u shopping sa drugaricama, s mužem redko kada idem, osim kad njemu nešto treba, jer kad ja idem, on ovako ide, blade, ništa ga ne zanima. Ali ovi sa drugaricama vrlo često i najviše na svetu volim drugaricama da idem u shopping. Koliko traja najduži shopping? 10 sati. Ja sam neumorna i mogu dugo da šetam. U poslednje vreme, kad krenem nešto sebi da kupim, uglavnom završim tako što nosim pune kese stvari za levu. Kažem stalni kupac, ali najveći broj njih se nalazi upravo u shopping centru. Tako da ovde na jednom mjestu sve što mi potrebno pokupujem i to je to. Tako završim shopping bez preznajavanja. Šta najviše voliš? Donji veš. Najčešće kupujem i nije mi žao da izdvojim neke, da kažem, neću pričam o svotama, ali neke novce za to. To je moj potpuni fetiš i ono što svim ženama predstavljaju cipele i tašne, meni predstavlja donji veš. Put sam ovde u okviru story shopping groznice, jel kako se to zove, i mogu vam reći da mi je fenomenalno i da sam već pitala koje sutra ima, ili ima neko ko dolazi sutra ako nema da upadnem ja. Tako lepo, dobila sam šminku, dobila sam dosta poklončića. Najčešće kupujem to su znači majčice, duksevi, šizme, toga nikad dosta, znači ako ima tri para u istoj boji, sva tri ćemo da uzmemo u nekom momentu. Tako da to je ono što volim, nakit, obavezno. Volim da šopingujem veoma. Dešava se da ne idem u kupovinu po dva meseca, ali zato kad odem znam da ostanem i po 6 sati i da detaljno prostudiram sve što hoću da kupim. Dobitnike nekako poslednjih par godina, dobitnike književnih nagrada, a i preporučila bi inače, na primer, Sofiju Kiselu, zato što je tu neka laka literatura, pa sam ovde primetila u Mamutu baš jako jedan dobar izbor ljubavnih pesama, koje nekako dođe za čitanje na godišnjem odmoru, ima i dobrih istorijskih romana.